Izaakovi, Jakovu, Abrahamu, halleluja. Zaspievame ešte krátky chorus. Modlite tak uvedeme o prítomnosť. Muž z Galilei dnes medzi nami. Muž z Galilei dnes medzi nami je. Muž z Galilei dnes medzi nami je. Muž z Galilei dnes medzi nami je. Teba chváli.
Bože oče, teraz vidím, aby som bol píša, si náš Otec, lásky plný, milostivý Pán. No teraz som tvoj syn prijatý, patrí medzi tvoje deti, samotu viac nepoznávam. Som zahodzovať budem, spievať chvály budem, spievať chvály budem, spievať chvály, ich život mám. Budem spievať chvály budem, spievať chvály budem, spievať chvály, ich život Bože oče, teraz vidím, aby som bol slepý píša, si náš Otec, lásky plný, milostivý Pán. No teraz som tvoj syn prijatý, patrí medzi tvoje deti, samotu viac nepoznávam. Som zahodzovať budem, spievať chvály budem, spievať chvály budem, spievať chvály, ich život mám. Budem spievať chvály budem, spievať chvály budem, spievať chvály, ich život mám. Halleluja. Slávne predivné je okolie večné, ty naše mohúci stojíci, letníci svetí, sám si spravodlivo učinil všetko pre nás. Dobrý za teba nebo, dobrý za neslávy, sám si svetý, i milenca. Všetky kráľovstvá raz chváliť budú teba, neúmerná je tvoja sláva. Halleluja, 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 amen. Keď tvoj ľud čaká, že prídeš opäť na zem, čakáme s túžbou na nový Jeruzalém a tvoju radosť. Nevezme nikto od nás, radosť večnú, národa syna. Keď tvoj ľud čaká, že prídeš opäť na zem, čakáme s túžbou na nový Jeruzalém a tvoju radosť. Nevezme nikto od nás, radosť večnú, národa syna. A tvoju radosť nevezme nikto od nás, radosť večnú, daroval syna. Vrata neba, veď sú otvorené. Svadba Janelová, scéna je. Skúpiteľ sa svých strán a svet
Amen. Tako, sve pozdravljam opet na Gospoda Isusa. Opet smo ovdje. Nadam se da ste bili dobro dok nismo bili tu. Malo naš put se promijenio, nije tako bio kao što smo planirali, ali sve je bilo na slavu Božju. Neki su isto bili odsutni, jel da, brat Janko, brat Martin i brat Janko Lehart koji je ostao tamo u Slovačkoj. Imate puno pozdrava, možda su već i prenijeli od brata Ljuboša iz zajednice u Modroj. Isto tako puno pozdrava iz Poljske od brata Jaceka i puno pozdrava od brata Adama iz Njemačke i tamo smo stigli da odemo. Tako da sve najlepše što možemo prenijeti od vjernika i neki način, kažem, put je bio blagoslovljen, sve to što smo bili, mislim da je vredilo da se žrtvujemo i da odemo. Bog nas je blagoslovio na neki način, i duhovno i na svaki drugi način, neka iskustva koja smo pokupila i vidjeti vjernike. Mislim da mogu da kažem svakom od vas, preporučujem vam jednom da izađete napolje iz ovih krajeva i samo da odete negde, da promenite atmosferu i sredinu i mislim da će vam biti na blagoslov. Da vidite kako drugi žive, kako se bore, možda imaju iste ili slične probleme, možda imaju i druge. Ali znate šta, kod hrišćana ono što je najveće, najznačajnije, koje god i kakve god da imaju probleme, oni uvijek sa verom sve podnose. Znači nije važno gdje ste hrišćanin, važno je da jeste hrišćanin. Jer hrišćani znaju kako da podnose stvari. Ne znam da li ova klima radi, nešto je dosta toplo. Možete da pratite, trebaju otvoriti prozor ili šta, ali ja mislim da klima će najviše uraditi. Ono što sam htio da napomenem, pre nego što krenemo u reč, a pevali smo ovu pesmu o svadbi. Ja mislim da brat Vita nije tu, jel da? Da, dobro. Dobro je što nije tu da ne čuje. Mislim da kao crkva da bi mogli da skupimo nešto zajednički, umjesto svako da daje neki mali poklon, da skupimo neki novac zajedno kao crkva. Kao što biste dali za poklon, možemo svi dati na gomilu i ili kupiti nešto ili dati im u koverti kao deo naše zajednice, da, koji želimo da ih blagoslovimo na neki način. Pošto ima još neki mjesec dana, razmišljajte o tome i od sljedeće nedelje možemo, znači ako neko želi da skupljamo taj prilog za Vitu, s tim da to on ne treba da čuje ako se slučajno pojavi u međuvremenu ili nešto. Znači, to je nešto što bi mi kao crkva mogli da učinimo. I isto tako želim da napomenem još malo i približava se naš kamp. Da? I neki se još nisu prijavili, ako se prijavljujete onda kažite, još nedelju dana imate, ako ne, znači oni koji se nisu prijavili računam da neće doći, zato što bit će dosta ljudi i onda oni koji su se prijavili, oni će imati mogućnosti da se raspodele, a oni koji se kasnije ili neće biti mjesta, onda neće biti mjesta, to morate isto razumjeti. Da? Sad, znači to je ono što sam htio da kažem. I još malo, znači dolazit će nam polako i gosti, jel da, iz Slovačke, brat Željko Vinjarski, onda brat Adam i tako dalje. Znači atmosfera će biti mnogo prazničnija, da, kao kad se okupljaju vernici. Tako onda kad bude kamp, onda ćemo se dogovoriti, neće biti službe ovdje, već na kampu. I tako, ne znam da sam još nešto htio, ali eto nisam zapisao, možda ću se sjetiti u međuvremenu. Ali, eto, to sam htio da kažem i zbog brata Vite, jel da? On ne govori puno, to ste primetili, ne znamo šta se sve događa kod njih, ali nadam se da im pripreme teku sve onako kako oni žele. Opet, pošto je bio deo naše zajednice ovdje, kažem, mislim da je dobro da učinimo i taj neki gest s naše strane. Dobro, kažem, već sam pričao sa bratom Jankom
čuo sam da niste imali službu, malo sam onako bio razočaran i bilo mi žao, jer sam hteo da budete okupljeni, ako ništa drugo da pustite neku propoved od brata Branhama. Mislim da je to sljedeći put dobra opcija, zato što ima puno propovedi. I kao što smo sa mladima u Rijeci gledali, slušali, bilo bi na blagoslovo. A inače, sumnjam da iko od vas, možda grešim, ali sumnjam da iko od vas odsluša celu propoved brata Branhama. Ako odslušate, to je dobro, ali neki samo pola sata ili neko vreme. I onda i to je prilika, dođete na službe i odslušate celu propoved brata Branhama. Mislim da je to dobra stvar. I nikad ne treba izbeći, ako nema propovednika, nikad ne treba izbeći razmišljati o tome da se okupite, jel da? I za sljedeći put razmišljajte ako se desi tako iznenada da ni brat Janko ne može ili neko ko propoveda, jel da? Mogu sam možda da zamolim brata Dragomira, ne znam da li bi se odazvao, ali može da se desi da niko ne dođe, ali opet da razmišljamo, opcija je da u nedelju se skupimo. To je ono što želimo, da? A ako baš nikako ne može ili šta god već, pa onda šta sad da radimo, da? Ali da ne steknemo utisak da prosto nema napore, da dođemo na službe, prosto treba da bude neki napor, zato što kaže prorok da je to privilegija. Dobro, možemo da uđemo u reč, možemo možda da se pomolimo pre nego što pročitamo nešto iz reči i da vidimo šta Bog ima za nas. Možemo ustati za molitvu prvo. Svemogući Bože, Gospodi se, zahvalni smo Ti, Gospodi, u našim srcima za ovaj novi dan, za novu snagu, Bože, koji si nam dao, da možemo, Bože, doći na ovo mesto, Bože, koje si nam dao, Bože, sveti, da se skupljamo oko Tvoje reči, da se pripremamo, Bože, za jedan susret sa Tobom, Gospode. Kao što smo pevali u pesmama, nova pesma se peva u našim srcima, nova pesma, Gospode. Mi želimo da se spremimo za uznesenje, mi želimo biti, Gospode, to je svadbenoj večeri jagnje Tvoje, Bože. I to je sav naš napor i sva naša želja, Gospode, i sva naša borba, Bože. Sve je podređeno tom cilju, Gospode. I mi smo Ti zahvalni što možemo se skupljati, Bože, i dati Tebi mjesto da se Ti izraziš u našoj sredini, Gospode, da govoriš svoju reč, ono što imaš u svom srcu, Bože. Ako vidiš bilo šta što treba, Gospode, Tvoj prorok je rekao, dom Božji je dom korekcije, Bože, dom ispravljanja, ali isto tako, Bože, Sveti Duh ima službu tešenja, Gospode, utehe, Gospode, hrabrenje, Bože. O Bože, toliko stvari koje Sveti Duh čini, mi želimo da Sveti Duh ima svu slobodu, Bože. Da imaš svu slobodu da se ispoliš onako kako Ti želiš, da mi možemo uzeti te reči sa sobom u našim srcima, Bože, čuvati ih, Bože, mnogo dana, možda će nam trebati jedno, Gospode, i želimo se hraniti od toga onda, Oče. Te molim da imaš i sada svu slobodu i da pomogneš meni da se sklonim po strani, da se Ti izraziš, Gospode, na ovom mestu ime Isusa Hrista Ti molim. Amen. Amen. Ako imate vaše Biblije, možemo otvoriti Lukino evanđelje, 17. glava, od 20. do 30. stiha. Znači, Lukino evanđelje, 17. glava, od 20. do 30. stiha. Vezano za dolazak Gospodnji, to je nešto što je aktuelno, o čemu treba stvarno da razmišljamo i da u pismu nalazimo stvari koje su bitne za nas. I brat Branham je jako uzimao jedan deo iz ovog dela pisma, Luka 17:30, i to je bila jedna od tema njegovih službi i volim da se dotaknem toga. I sada želimo vidjeti, znači od 20. stiha kaže: a kada ga fariseju pitaše kada će doći kraljevstvo Božje, on im odgovori, rekavši, kraljevstvo Božje ne dolazi primetljivo, niti će reći evo ovdje ili eno onde, jer evo kraljevstvo Božje je u vama. I reče on učenicima, doći će dani kada ćete zaželeti vidjeti jedan od dana Sina čovečjega, ali ga nećete vidjeti. I govorit će vam, gle ovdje ili onde, gle onde, ne odlazite i ne sledite ih. Jer je kao munja što sevne s jednog kraja ispod neba i blesne do drugog kraja ispod neba, tako će biti i Sin čovečji u svoj dan.
no najpre treba on mnogo pretrpeti i biti odbačen od ovog naraštaja. I kao što je bilo u Nojine dane, tako će biti u dane Sina čovečeg. Jeli su, pili, ženili se i udavali do dana kada je Noa ušao u kovčeg i došao je potop i sve ih uništio. Slično kao što je bilo u Lotove dane, jeli su, pili, kupovali, prodavali, sadili, gradili, ali istog dana kada je Lot izašao iz Sodome, zapljuštao je oganj i sumpor s neba i sve ih uništio. Isto će tako biti u dan kada se Sin čoveči objavi. Amen. Možete sesti. Tako želim da govorim o znacima dolaska Gospodnjeg, zato što su znaci nešto što je Bog obećao. Znaci su nešto što je Bog obećao i on je želeo da ljudi vide znake. On je želeo da ta opomena i sve to što dolazi pred Gospodnji dolazak bude nešto što je prisutno. Toliko da ljudi ne mogu to zaobići. Sad, volio bi da razmišljate na ovakav način. Došao sam na jednu inspiraciju čitajući deci knjige Natprirodan život i brat Branham je u jednom od svojih propovedi govori o ovome i onda sam došao na jednu ideju. I vidite, ovdje su došli fariseji i pitali ga kada će doći kraljevstvo Božje. I on im odgovori, rekavši, kraljevstvo Božje ne dolazi primetljivo, niti će reći evo ovdje ili ondje, jer evo kraljevstvo Božje je u vama. Znači, prvo on je bio upitan od fariseja. Fariseji su bili ti koji su bili nevernici, koji su želeli da vide znake, ali oni nisu verovali. I na neki način predstavlja jednu grupu ljudi, jel da, koji žele da vide znake, možda će i vidjeti, ali njihova vera neće biti time podignuta, zato što jednostavno oni su takva vrsta semena, jel da? Znači vidite, u 20. stiha fariseji su ga pitali, u 22. stihu piše i reče on učenicima, sada se on okrenuo učenicima, ovo nije bilo za ostale, jel da? Znači pazite, fariseji su bili okrenuti ka znacima koji su vidljivi za ljudsko oko. Nešto što čovjek može vidjeti, jer oni su došli, Isus, pokaži nam znak, kakav će znak pokazati da ti to smiješ činiti, daj nam neki znak da vidimo. I sve to je bilo nešto što su telesni ljudi i ljudi koji u stvari nisu izabrani, tražili ili želeli da vide i neki način Bog će im i dati i dao im je. Jel da? On je rekao, neće se pokazati drugi znak nego znak Jone, jel da? Tom narašta. I tako, Bog je pokazao vidljivi znak, jel da? I sada kada on je farisejima govorio da kraljevstvo Božje ne dolazi primetljivo, niti ovdje, niti onde, jer je kraljevstvo Božje u nama, a to njima naravno nije bilo dosta. Ali sada kada on govori učenicima, doći će dani kada ćete zaželiti vidjeti jedan od dana Sina čovečeg, ali ga nećete vidjeti. Sada on govori svojim izabranima, da? To su bili njegovi učenici. I želimo povući jednu paralelu da vidimo o čemu je on govorio, zato što su to znaci koji su bitni za nas. Da? Znači, mi ne želimo da vidimo znake, a uzet ću i te znake koji su vidljivi, a Bog je obećao puno znaka pre njegovog dolaska koji su stvarno vidljivi. I kada budemo prošli kroz to, možda će se neki iznenaditi, već sam i zaboravio, toliko znakova je Bog obećao i oni su se ispunili. Ali opet, vidite, vas to ne dotiče toliko, jer vi ste jedna druga grupa koja je, kako da kažem, predodređena za druge znake. Sada, oni govore učenicima jednu stvar, doći će dani kada ćete zaželiti vidjeti jedan od dana Sina čovečeg, ali ga nećete vidjeti. Znači, verujem jednu stvar, da pre dolaska Gospodnjeg mora postojati jedna želja u nama da ga vidimo. Ja sam siguran, da? To je ono što je nevesta. Ona ne želi da vidi znak, ona želi da vidi njega. Tako? Ona želi da vidi to što je on. Fariseji su želeli da vide znak, ali njegovi izabrani, oni žele da vide njega. Jedan dan Sina čovečeg, znači jedan dan kada je on tu. Razumete?
Tako Isus je na neki način rekao, nećete ga vidjeti, mogli bi reći da to znači jedno vreme čekanja. Vi to želite, ali to se ne ispunjava. Zašto čekanje? Zato što to čekanje će biti tako dugo da će mnogi govoriti gle ovdje ili ondje, ali ne odlazite i ne sledite ih. Zbog tog čekanja će se dići glasovi nestrpljenja i oni će pokazivati gle ovdje ili tamo, ali vi ne sledite to, zato što Isus je rekao dolazak Gospodnji će biti kao što munja sevne s jednog kraja ispod neba i blesne do drugog kraja ispod neba, tako će biti i Sin čoveči u svoj dan. Znači dolazak Gospodnji je opisan kao silazak munja, ali mi znamo da munja ne silazi od istoka ka zapadu, već od gore na dole, jel da? Onda mi razumemo da ovo nije silazak munje, već ovo je dolazak Gospodnji. Dolazak Gospodnji je jedan proces koji se odvija, jel da? Od istoka ka zapadu. I dodirnut ćemo to, objasnit ćemo, da? Ali kaže ono, najpre treba mnogo pretrpeti i biti odbačeno od ovog naraštaja. I kao što je bilo u Nojine dane, tako će biti u dane Sina čovečijeg. Jeli su, pili, ženili se, udavali do dana kada je Noja ušao u kovčeg i došao je potop i sve ih uništio i u Lotove dane i tako dalje. Ne želim sad sve to ponovo da čitam, ali doći ću do toga. Znači vidite, ovdje kao da sam drugačije malo upute. Ja verujem da je to za nas i pokušao sam da razmišljam da bi sakupili nešto što će nam biti kao smjernice našem putu dok razmišljamo o znacima dolaska Gospodnjeg. Postoje znaci koji su opšti, ali postoji znaci koji su za izabrane, sigurni znaci, razumete, koji vama nešto znači. I uzet ću prvo neke stvari koje su opšte i koje mi verujemo da su se ispunili, iako čak i te znake mnogi ne veruju, ali pored tih znakova želim da vam pokažem jedan princip, jer ova priča je otkrila jedan princip šta u stvari pravi vernik koji čeka dolazak Gospodnji, šta on treba da doživi. On treba da ima jedno iskustvo. I ova priča u kojoj Isus to objasnio, znači govori o tome. Brat Branham je propovedao jednu propoved 2 puta, ona se zove Ovaj dan se ispunilo ovo pismo. To je bilo 65. godine, već na kraju svoje službe, znači u januaru i u februaru. Prva propoved, danas se ispunilo ovo pismo, možda čak i nije prevedena kod nas. Nama je bila značajnija ta druga. Tu prvo je propovedao u Feniksu, tu prvu propovedu u januaru propovedao odmah posle propovedi porođajni bolovi. Sjećate se kada je brat Branham propovedao porođajne bolove, da nije mogao naći mjesto u Bibliji gdje je htio da čita. Zato što su stranice bile slepljene ili je pogrešno odštampana bila ta stranica, šta god da je, ja mislim da su bile slepljene. I imajući tu novu Bibliju, on nije znao šta da uradi, 2 puta je pokušao da čita i nikako da nađe to mjesto. I onda je taj katolički biskup, sveštenik, došao i dao bratu Branhamu svoju Bibliju. I nešto mu je rekao da bude čvrst, da Bog nešto sprema da učini. I bratu Branhamu je to bilo čudno da katolički sveštenik sa svim tim krstevima, znači može da mu da Bibliju i da mu kaže reč ohrabrenja, ali on je uzeo njegovu Bibliju i propovedao kao što je uzeo Isus svitak od sveštenika i rekao danas se ispunilo ovo pismo pred vašim očima. Tako kada je brat Branham propovedao porođajne bolove, on je objasnio kroz šta crkva prolazi, i vernici, kroz porođajne bolove i ovaj svet i sve to, govori o tome i tek posle je shvatio da u stvari Bog ispunjava svoju reč, da je ta simbolika koja je bila kada je Isus uzeo svitak, ponovo se ispunila jer sveštenstvo je dalo reč proroku i prorok je objasnio. I onda je propovedao, danas se ispunilo ovo pismo, sljedeći dan, ali ljudi nisu mogli tad uhvatiti to i on je to uzeo dublje kada je bio u Jeffersonville posle 3 nedelje, on se vratio posle u Jeffersonville i nekoliko propovedi propovedao, između ostalog i ovu, gdje je objasnio neke stvari. Za njega je to bilo jedno veliko iskustvo, zato što Bog je potvrdio reč. Tako kada je brat Branham propovedao to, želim da istaknem šta je on naglasio da se ispunilo, verujući, i mi verujemo da je on prorok, verujemo da je to tačno tako. Mi verujemo to na taj način kao što je on to rekao.
Znači, on je kao prvo uzeo, kaže da pismo u Otkrivenju 3 kaže da Laodikejska crkva govori, jel da, Laodikejsko crkveno doba. Znači, u tom pismu kaže, bogata sam, sedim poput kraljice, ništa mi ne treba. Ne znaš da si nesretna, jadna, siromašna, gola, slepa i ne znaš to. I brat Branham je rekao, danas se ispunilo ovo pismo pred vašim očima. Vidite, to je ono stanje crkve. To se ispunilo, to nije nešto što treba doći. Mi živimo u tom vremenu kada se to ispunilo. Onda je brat Branham dodirnuo taj deo da su Jevreji opet u svojoj domovini, jel da? Isus je govorio o tome da gledamo u Matej 24. Znači, Jevreji su u svojoj domovini, on je rekao, danas se ispunilo ovo pismo. Onda je govorio također u Mateju 24 o tim katastrofama koje zahvataju ceo svet, kako se svet raspada, narodi protiv naroda, potresi u različitim mestima, veliki vihori dolaze, potresanje nacije, ostalo velike katastrofe i on kaže, danas se ispunilo ovo pismo. Danas se ispunilo ovo pismo. Onda on je također naglasio da Bog ima jednu poruku pred dolazak Gospodnji. Da? Znači, poruka jeste jedan znak. Pre nego što Gospod dolazi, on šalje svoju poruku, on šalje glasnik. I onda kaže, kada je on bio tamo 33. kod reke Ohio i kada krštavao 17. osobu, glas je došao sa neba i svetlo je sijelo, jel da, glas je došao i rekao je, kao što je Jovan Krstitelj bio poslat da prethodi prvi dolazak Gospodnji, tvoja poruka će preteći drugi dolazak u celom svetu. I brat Branham je rekao u sljedećoj rečenici, ovaj dan se ispunilo ovo pismo. Znači, to se ispunilo, poruka je došla, jel da? Znači, brat Branham je govorio da postoji poruka koja poziva ljude napolje. Poziva ljude napolje. Možda ću to ostaviti za posle. Sljedeća stvar koju je također dotaknuo u toj propovedi, kaže, pogledajte viziju Tucsonu, jel da? Čak ovaj deo, kada je bio kod reke Ohio, to je bilo čak u novinama u Kanadi, 33. I tamo je pisalo u novinama da je nadprirodno svetlo sijalo nad propovednikom, evanđelistom koji je krštavao ljudi. Znači, to je bilo nešto što je bilo vidljivo i čak su ljudi to mogli vidjeti i novine su pisale o tome. Kaže, pogledajte u viziji u Tucsonu, 3 godine pre, to je bila vizija kada je brat Branham vidio da će neko zabosti kolac kod njegovog dvorišta i da će se put proširiti i onda mu je anđeo rekao, kada to budeš video, vreme je da se seliš na zapad. Jer ako se ne bi selio, imao bi probleme, ljudi bi mu uništili malo dvorište, on bi bio ljut i tako dalje. I da bi izbjegao takvu situaciju, i to je ono što sam čitao deci i govorio sam u tome, čak i hrišćani sa Svetim Duhom nisu, kako da kažem, projektovani na taj način da treba sve da podnose. Od nekih stvari se morate skloniti. Da? Zato što je to mudrost, zato što ste u ljudskom telu koje je slabo i čak sa Svetim Duhom, brat Branham imao Svetog Duha, ali čak sa Svetim Duhom, Sveti Duh mu je rekao, anđeo mu je rekao, kada budeš vidio ove stvari, da bi izbjegao nevolju sa ljudima koji ti uništavaju dvorište, bolje se skloni na vreme. Tako, to je dobro za nas, jel da? Sveti Duh se sklanja mnogo puta zato što je u nama, razumete, zbog naše slabosti. Tako, brat Branham vidio tu viziju i on je rekao, anđeo mu je rekao, taj dan kada vidiš da oni udaraju taj kolac ispred tvoje kapije, onda se okreni prema zapadu. I on je to video jednog dana kada se to ispunilo i prepričao to svoje zajednici i onda je rekao, koliko vas se seća da sam to rekao pre nego što se desilo? Kaže, evo, tu sede ljudi koji su to čuli. Kaže, i glas mi je rekao, kaže, anđeo mu je rekao, 7 pečata, 7 skrivenih misterija, cele Biblije će biti otvorene i ispuniti otkrivenje 10. To je ta poruka 7. anđela da će se to ispuniti. Ovaj dan se ispunilo ovo pismo. Znači, možda za one koji ne veruju da su svih 7 pečata otvoreni, dobro uzeti ovu propoved. On je rekao, svih 7 misterija. I kaže, danas se ispunilo ovo pismo.
Danas se ispunilo ovo pismo. Abraham je govorio kako civilizacija putuje sa suncem i to je deo ove priče, kako je Isus rekao da kao što munja dolazi od istoka na zapad, ali to nije munja, da? Znači to je dolazak Gospodnji, on će se odigrati tako brzo, jel da? Ali opet od istoka na zapad. Kaže, civilizacija putuje sa suncem, tako i evanđelje. Znači ono je došlo od istoka, kao i civilizacija, Kina i tako dalje, svi ti na istoku imali su mnogo naprednije stvari, čak u nauci, mnogim stvarima, nego što je zapad imao. Međutim, kada se pomeralo, jel da, sve to više ka zapadu, sada zapad prednjači. I on je stigao do kraja, jer ako bi išao još dalje, onda bi se vratilo ka istoku. Kaže, tako je evanđelje, kada gledate glasnike svih crkvenih doba, vidite od Pavla, jel da, od Jerusalima, i onda idete sve više prema zapadu. I vi dolazite do Lutera, peto crkveno doba, onda još malo zapadnije, Wesley, jel da, Engleska, Britanija, i onda dolazite preko okeana i dolazite do sedmog glasnika, jel da, William Branham, i vi ne možete ići dalje zapadno. I onda mora doći dolazak Gospodnji. I tako ide dolazak Gospodnji. I onda on kaže, šta će biti u vreme dolaska Gospodnje? Večernje svetlo će se pojaviti. I on kaže, danas se ispunilo ovo pismo. Isto tako je rekao u toj propovedi da kada se pojavio taj oblak, taj tajanstveni oblak, kaže, tamo smo bili na planini, znači pre nego što je došao taj znak, kaže, brat Fred Sotman, brat Jean Norman i ja smo stali tamo, troje svedoka, kao i na vrhu planine, Petar, Jakov i Jovan, da svedoče. Stajali smo tamo i gledali kako se to događa i vidjeli to učinjeno. Tamo je to stoji u vazduhu toliko daleko da nema vlage, nema kapljica, ničega što bi izazvalo maglu. Kako je to moglo doći tamo? To su bili anđeli Božji koji su se vratili nakon svoje poruke. Taj oblak, prorok je rekao da su to bili anđeli Božji. Ako bi iko nekada rekao ili dokazivao da je to neka magla ili neka ne znam nija šta drugo, imate reč proroka, jel da? To su anđeli koji su se vratili nakon svoje poruke. Oni su dali poruku bratu Branhamu da se vrati, da će biti otvoreno 7 misterija. I kada su se vraćali, oni su oformili taj oblak. I to je to što se desilo. I brat Branham kaže, kao što su bila tamo 3 svedoka, i ovdje su bila 3 svedoka, i kaže, danas se ispunilo to proročanstvo među nama. Danas se ispunilo ovo pismo. I to je jedno ispunjenje. Sljedeće, mi znamo da treba da bude Lot deo dolaska Gospodnjeg na jedan način, i tamo je bila Lotova grupa, jer pre uništenja Sodome i Gomore, anđeli su se zaustali kod Abrahama i onda su otišli kod Lota. Znači, Lotova grupa je dobila svoju posjetu i Abrahamova grupa je dobila svoju posjetu. To što se događalo kod Abrahamove grupe, to je bilo sakriveno za one koji su bili napolju u Sodomi. Ali ono što se dešavalo u Sodomi, Abrahamova grupa je znala o tome. Razumijete? Vidite, to je razlika. Tako da to što se događa sa nevjestom, niko nikada neće saznati. Mi možemo snimati i streamati službe, ali to što se događa sa nevjestom, to je nešto što je sakriveno čak i od kamera. Razumijete? Znači, to je nešto što je sakriveno i doćemo do tih stvari. Ali, brat Branham je rekao, šta se dešava, da, znači, pre uništavanja Sodome pojavio se znak, jel da? Znači, izabrana grupa, kakav znak je ona vidjela? Šta su oni vidjeli? Kaže, u večernje vreme će biti svetlo. Ovaj dan se ispunilo ovo pismo. Mi znamo da je to istino. Tako on je napomenuo, između ostalo, taj znak otkrivanja tajnih misli ljudskog srca, to što je Bog uradio sa Sarom, sa Abrahamom. On je znao da Abram više nije Abram, već Abraham. I da Sara više nije Sara, već Sarah. To niko nije znao, samo Bog. I on ih je oslovio na takav način. On je znao šta Sara razmišlja, on je znao šta će se dogoditi, on je to rekao Abrahamu. To je nešto što je sakriveno od Lotove grupe. Onda je brat Branham u toj propovedi, danas je ispunilo ovo pismo,
na samom kraju okrenuo leđa zajednici, kad je manifestovao otkrivanje tajnih misli ljudskog srca, okrenuo leđa zajednici i onda je počeo da govori. Ovdje je dama koja sedi tačno iza mene, kao što je Sara bila u šatoru. Ona se moli za ćerku. Ustanite, ćerka nije ovdje, ona je odsutna. Vi ste iste kao kada je žena došla k Isusu, imala je ženu koja je đavo različito mučio. Žena je devojčica. Devojčica je okupirana demonom. Ona nije ovdje. Vi ste iz Severne Karoline. Vi to verujete i to je istina, nije li? Gospođo Orders, možete ići kući ako budete verovali svim srcem, pronaći ćete svoju ćerku kao u prošlim danima Isusa Hrista. Rekao je da će biti izlečena. I onda on kaže, danas je ovo pismo znak Sodome, znak semena, znak prirodne crkve. Danas se ovo pismo ispunilo u vašoj sredini. Eto, ovo su znaci koji su se ispunili. Znači, kada govorimo o znakovima, toliko znakova se ispunilo. Brat Branham je govorio dalje na samom kraju, kaže, slušajte prijatelji. Kaže, za Isusa on je pročitao pismo, vratio Bibliju nazad svešteniku i kaže, da su oči svih bili uprte u njega. I on ih je pogledao i rekao, danas se ispunilo ovo pismo. I sad on govori o sebi, ja sam pročitao pismo. Sa 12 ili više potvrda da živimo u zadnjem danu, generaciji koja će vidjeti povratak Isusa Hrista na zemlju. I kažem vam ponovo noćas, danas se ispunilo ovo pismo pred vašim očima. Vi u Tucsonu, vi u Kaliforniji, vi u New Yorku, na ovim telefonskim linijama, danas se ovo pismo ispunilo pred vašim očima. Tako, to je bilo hrabro reći, ali on imao taj autoritet, on je to mogao reći. On je mogao da kaže da se ispunilo to, da ćemo vidjeti generaciju, koja neće umreti i ona će vidjeti dolazak Isusa Hrista nazad na zemlju. Tako, pazite, ovo su znaci koji su na neki način vidljivi, za neke možda nisu i neke možda ne bi prepoznali da brat Branham nije govorio o njima, ali opet oni su vidljivi, ali to nisu svi znaci. To nisu svi znaci. Brat Branham volio da uzme 17:30 kada je rekao isto će tako biti u dan kada se Sin čoveči objavi. I mi smo to često puta uzimali ranije, ne znajući, u denominaciji, kao znak dolaska Gospodnjeg, I brat Branham je govorio o tom stihu u toj prvoj propovedi, danas je ispunilo pismo, odmah u Feniksu, kada je propovedao porođajne bolove. I kaže, u danima kada se Sin čoveči, ne čovek, ne ljudsko biće, već Sin čoveči otkrije među svojim ljudima ponovo. Ovaj dan, ovo obećanje, ovog časa u kojem mi živimo je ispunjeno pred našim očima. I to je nešto što je zbunilo ljudi u denominaciji, zato što ovdje govori o objavi Sina čovečijeg i brat Branham je mora da objasni da postoji velika razlika između znaka Isusovog objavljivanja i Isusovog dolaska. Kaže, Isusovo pojavljivanje i Isusov dolazak. To su dve različite stvari. To su dva različita značenja. Objavljivanje ili pojavljivanje Gospoda i dolazak Gospodnji. Kaže, objavljivanje Gospodnje sada, kada se on pojavljuje u svojim ljudima, njegov duh deluje među njima i on potvrđuje da je on sa njima i priprema ih za uznesenje. Razumete? A dolazak je nešto što je drugo. Znači, ovdje mi čitamo o objavi, kada se Sin čoveči objavi. To znači ne čovek, ljudsko biće, već sam Bog u ljudskom telu se pojavljuje, Sin čoveči je prorok, pojavljuje se kao prorok i otkriva. Jer to što je brat Branham govorio, to nije bio on, to je bio Bog u njemu. Prorok koji je otkrivao stvari. Vidite, tako da, na neki način, to je bilo njegovo pojavljivanje. A njegov dolazak je nešto drugo. Onda još na mnogim mjestima u propovedima, propoved istrajnost ili propoved Bog ima određeni put, kaže, da li ste znali da Biblija govori o pojavljivanju Gospodnjem i o dolasku Gospodnjem i da su to dve različite stvari. Pojavljivanje Gospodnje sada, to je pojavljivanje među svojim narodom,
a njegov dolazak će biti fizički dolazak ili fizičko biće koje se pojavi. I on će uzeti crkvu. Znači, njegov dolazak u stvari, pošto je prorok rekao na drugom mjestu, neće doći njegove noge kroče na zemlju, već ćemo mi biti u oblak, uzeti i tamo ćemo se u vazduhu sresti sa njim. Znači, njegov fizički dolazak znači u stvari uznesenje. Razumijete? To je uznesenje. On neće doći ponovo da ga svi gledaju, već samo izabrani će ga vidjeti, jel da? I mi ćemo biti sa njim za uvijek. Tako, brat Branham je to objasnio. I sad pazite koliko smo mi daleko otišli, koliko znakova su se pojavili. Pred njegov dolazak, jel da? Onda posljednje, što smo rekli, njegovo pojavljivanje i onda njegov dolazak. Mi smo vidjeli znak pojavljivanja i prorok je rekao danas je ispunilo to pismo. Ostaje njegov dolazak i mi smo između pojavljivanja i dolaska. Ja bih rekao mnogo više dolasku nego pojavljivanju, to je bilo davno, to je bilo negdje 60 i neke godine. Znači već pre 50 godina to se pismo ispunilo. Ja ne vjerujem da ima još 50 godina do dolaska ili uznesenja. Znači mi smo mnogo bliže onoj strani. Znate, ali sada kada razmišljamo o ovome, možemo se upitati, pa dobro, toliko stvari su se ispunile, zašto se ljudi onda ne spremaju za odlazak ili dolazak Gospodnji, jel da? Zašto se ljudi ne spremaju onako kako bi trebali? I kao što je u Bibliji mnogo puta neko proroštvo koje je izgovoreno, ima višestruku primjenu, tako i ovo proroštvo. Brat Branham je govorio, mi čitamo u Bibliji, da kao što je bilo rečeno za Isuse, da, ili sina svog sam izveo iz Egipta. To se odnosi za Jakova, da, za Izrael, ali također se odnosi i za Isusa, koji mora doći iz Egipta, da se ispuni pismo. Tako, mnoga proroštva imaju višestruku primjenu. Mnoga proroštva imaju višestruku primjenu. I možemo vidjeti da je Isus govorio, sad u ovom drugom delu, što nije bilo za fariseje, nego za učenike, on je govorio o Lotu i o Noji, jel tako? Lot i Noje, oni su bili uključeni u ovu priču. I zanimljivo je razmišljati o tome da za Lotu i za Noju su bile vezane stvari koje su bitne za nas, zato što je to za učenike, to nije za one napolju. Znači možemo govoriti o tome šta je doživeo Lot, ali mi znamo da Lotovo vreme nije toliko bitno koliko je Abrahamovo iskustvo bitno za nas. Ali također, pošto je Lot spomenut, ja ću spomenuti neke stvari. Lot je mučio svoju dušu zbog greha, jel da? I vi možete vidjeti koliko je greh napolju veliki. Da čovjek koji je pravedan, on stvarno muči svoju dušu. Ako neko želi živjeti pravedno, on ne mora, on prosto ima teško vreme da živi pravednim životom. Jer svugdje je laž, prevara, svugdje je nemoral. Tako i Lot mučio svoju dušu. Još jednu stvar koja verujem da je bitna vezano za dolazak Gospodnji i za odlazak neveste. Lot nije mogao spasti svoju ženu. Jel da? Koliko god da se on trudio. Kada su oni izašli, ona na neki način, ona se okrenula i ona se pretvorila u stup od soli. Ja verujem da kada dođe Gospod, kao što piše u pismu, mogu biti dvoje u krevetu. Da? Jedan će se uzeti, drugi će se ostaviti. Ili dve će biti na njivi, ili u mlinu i tako dalje. Znači oni koji su vam najbliži, ili na poslu, ili kući, ili bilo gde, jedan se može uzeti, drugi se može ostaviti. I tako će biti uznesenje. Razumijete? To je nešto gdje ne možete uključiti vaš napor da spasite nekog. Vi možete imati vaš napor, ali ovo mora biti nešto gdje Bog je susreo osobu sam. Razumijete? Nije dovoljno da nekog vodite za ruku u crkvu, ili nije dovoljno da vidite sa nekim u crkvu. Vi morate sresti Boga. Da? Na takav način da ste sigurni. Tako Lot je imao takvo iskustvo. Znate, ljudi vole da uzmu taj deo gdje brat Branham govori, sve one koji su vole tebi bit će ti dani. Ali ići uznesenje, to zahtjeva nešto više nego samo ljudska ljubav. Nešto više.
I mi možemo razmišljati, pa dobro, tamo vjerojatno u tom domu jedni su bili vernici, a drugi nevernici. Ja ne znam, ja znam samo ono što piše. I to bi trebalo dovoljno da nas opomene, da razmišljamo, da uznesenje je nešto što stvarno mora da se odigra zbog jednog ličnog iskustva sa Bogom. Ne zbog neke veze da idemo u istu crkvu ili tako nešto. Znači, to mora biti nešto više. I jednu stvar koja sada za mene je ključna, to je ono o čemu sam razmišljao. Lot je morao izaći napolje, je li tako? Lot je morao izaći napolje. Noa nije morao izaći napolje, on je morao ući unutra. Znači, Lot i Noe se spominju u ovoj priči. Eto, i da bi neki način dobili smisao ovoga, kada je Isus govorio o dolasku Gospodnjem, i ako želite imati siguran znak za dolazak Gospodnji, njegov fizički dolazak, što prorok kaže, je uznesenje ili odlazak crkve, jel da, to je ta ista stvar. On neće doći ako crkva nije spremna za uznesenje. Kada je crkva spremna za uznesenje, on dolazi i crkva bude uzneta, da biste bili sigurni da ste prošli kroz sve to. Vi morate imati Lotovo iskustvo i Nojino iskustvo. Lotovo iskustvo je izaći napolje, a Nojino iskustvo je ući unutra. I prvo kaže, proces otkupljenja ima dve faze. Vi morate izaći iz nečega u čemu ste bili. I vi morate ući u nešto u čemu ste bili. To je nešto što je bitno i ova priča to otkriva. Ete, niko ne može sresti Gospoda ako ne prođe kroz Lotovo i Nojino iskustvo. Odvajanje, izlazak i ulazak u nešto unutra, gdje se vrata zaključavaju. I u jednom i u drugom radi se o odvajanju, da? Vi se odvajate od greha, od nevere. Lot je mora izaći iz sredine koja je puna nevere, Noe mora da se zaključa u jednu sredinu gdje njegova vera će biti unutra sa njim, a svi ostali nevernici će biti uništeni. Eto, i to su tipovi, i verujem da su to bitni tipovi za nas, jer glas Gospodnji, jel da, ili poruka o kojoj smo govorili. Znači, ona dolazi da pripremi nevestu. Ona dolazi i svako ko je izabran, on će čuti to. On će čuti tu poruku. Jer Gospod će doći za oni koji ga čekaju. I on ih priprema za to. On ih priprema za odlazak. Zašto? Zato što kada on dođe, reč Božja kaže, on želi vidjeti jednu stvar. A šta je to? To je vera. Kada Sin čoveči dođe, da li će vidjeti veru? A tako? Znači, mi govorimo o dolasku Gospodnjem. Šta on želi da vidi pre nego što on dođe? On želi da vidi veru. Tako da bi on vidio veru, on mora da vrati duh Ilije nazad, da obnovi veru dece nazad ka očevima. Da? I naša vera se obnavlja kroz tu poruku. Znači, i onda mi čitamo u Matejovom evanđelju da u ponoći je stala vika i neko je viknuo, gle ženika gde ide, izlazite mu u susret. Ali šta se desilo? Kaže, ustaše sve devojke i oni su ukrasili svoje žiške. Ne samo izabrani, već i drugi su čuli taj povik, jel da? Znači, nije samo nevesta čula glas. Ej, ženik dolazi. Bile su tamo i neke druge crkve koje su čule. Ili neki drugi vernici. Znači, oni su, žena predstavlja crkvu, a crkva su u stvari ljudi, jel da? To su ljudi, to nisu zgrade, nego ljudi. Tako vi možete vidjeti da jedna poruka koja dolazi od Boga za nevestu je poruka koju i drugi čuju. I to što mi verujemo, možda čak i ovoga jutra, i neki drugi ljudi slušaju. Koji možda ne znaju šta da urade sa tim. Možda mi previše spominjemo Vilijama Branhama, možda im to smeta. Neko to vremenom nauči da proguta i on sluša dalje, razumete? Ali možda on neće ništa uraditi sa tim. Ali mi govorimo o tipovima sam. Vidite, to je poziv koji je upućen izabranima, ali mnogi ga čuju. Mnogi ga čuju. Isus je rekao da bit će posljednji prvi, a prvi posljednji, jer je mnogo zvanih, a malo izabranih. A tako? Znači, mnogi su pozvani. U 22. glavi Mateja on govori o tom čovjeku koji je ušao bez svadbenog ruha, jel da? Kaže, prijatelju, kako si došao vam?
I car je rekao slugama, svežite mu ruke i noge, pa ga uzmite da ga bacite u tamu najkrajnju. Tamo će biti plač i škrgut zuba, jer su mnogi pozvani, ali je malo izabranih. Tako poziv ide mnogima. I pazite, poziv je isti kao i vama što je došao. To nije kobajagi da budeš deo. Svi ti koji su dobili poziv, su dobili originalni poziv. Razumete? Originalni poziv da budu deo neveste. Kao i vi. Samo njihov odgovor na taj poziv je drugačiji. I sad mi želimo vidjeti kako da budemo sigurni da kada Gospod dođe, da ćemo biti deo toga, jer Bog želi da budemo sigurni. Brat Branham je govorio o tome, ja sam o tome i propovedao, i on je rekao da ako bi znali da 8 njih treba da budu spašeni, da idu u uznesenje, vi morate verovati da ste jedan od tih 8. Vidite, kako možete tako nešto reći? Zato što ste sigurni, jel da? Učini svoj poziv i svoj izbor sigurnim. Znači, biti siguran. Vidite, kako to možemo? Pa tako što vidimo da ti znaci koji su obećani se ispunjavaju. Vidite, ako se carstvo Božje ne nalazi tamo ili vamo, mi ne tražimo te znakove. Jeste, obećani su zemljotresi. I možete vidjeti zemljotresi, jel da? Obećano je sunce da će se zatamniti. I mi vidimo pomračenja sunca više nego bilo kada u istoriji, za ovih nekoliko godina. Mesec će se promeniti u krv. Jeste, menja se u krv. Vidite, huk morskih valova. Nikada tsunami nisu bili tako veliki kao sada, jel da? I vidite sve te znakove, ali to nije to što vas priprema. To je za one napolju. Oni gledaju to. Jer za njih carstvo Bože je nešto što je tamo napolju. Carstvo Bože to je ovo kada budu sve ove višnje bez crva, jel tako, brat Keke? Neće više biti crva tamo. Sve će kajsije rađati, neće se nijedno sušiti. Oni tako zamišljaju carstvo Božje, jel da? Kao na tim crtežima. I to je sve lepo, ali to nije to što je za nas carstvo Božje. To će jednom biti ovdje na zemlji ponovo. On će to obnoviti. Ali postoji nešto, Isus je rekao, carstvo Bože, gle, ono je u vama. Ako carstvo Bože dolazi u nas, onda i znakovi ne mogu biti spoljašnji samo. To mora biti unutrašnji znakovi. Razumete? Mora biti tako. Jer postoji grupa koja čeka carstvo s polja i oni misle da će to biti tako, jednom ćemo to carstvo vidjeti. I oni stalno razmišljaju o nečemu što je s polja. A ne bave se sa svojom unutrašnjošću. Vidite, ali carstvo Bože dolazi unutra. Tako brat Branham je rekao, otkupljenje ima 2 dela, jel da? I zato je Lot i Noe deo ove priče. Neko bi razmišljao, pa dobro, zašto Lot? Pa gde je on tu? A vi možete uzeti Lota, on nije bio slika neveste. Možete reći Noe, on nije bio u svemu uvek slika neveste, jer mi vidimo Noe, on je ušao, ali Henoh je bio uzet, jel da? Zašto je onda Isus govorio o Lotu i Noji? Zato što je to jedna slika koja zatvara. Znači, Lot je izašao, Noe je ušao. I sada mi imamo jedno iskustvo otkupljenja, izaći iz nečega napolje i ući u nešto unutra. Tako milioni su izašli iz Egipta pod Mojsijem i vidjeli smo veliko mnoštvo. Oni su imali iskustvo izlaska, je li tako? Ali znate šta? Oni nisu imali kamo da idu. U svom srcu. Oni nisu bili za tu obećanu zemlju. Oni su htjeli nazad u Egipat. I zbog utjecaja Mojsija i znakova i čuda i svih tih zala koje su vidjeli, to je bilo toliko nadprirodno da i nevernik se priključio vernicima. Je li tako? To je tolika nadprirodna manifestacija. Znate, kada biste vi možda podigli nekog iz mrtvih, kad bi Bog podigao nekog iz mrtvih, pred nevernicima, oni bi došli da vide u koju crkvu idete. Je li tako? Oni bi došli da vide, vidio sam to stvarno, vidio sam, ali posle nekog vremena oni bi se opet ohladili. Zato što vera ne dolazi od tih stvari. Je li da? To je samo mamac, da ih privuče da slušaju reč. I ako bi oni ovdje sedeli i slušali reč i to ih ne dodiruje, oni bi zaboravili da su vidjeli mrtvo. Kako je ustao? Možda bi se opet, vidio sam oni bi rekli na kraju, to su stvarno dobri ljudi, ali eto, ja nemam vremena da idem u njihovu crkvu. I to je kraj. Da? Ako nisu to seme, oni ne mogu.
Ajde, tako milioni su izašli, ali onda je put postao težak, put kroz pustinju. Sunce je bilo vrelo, jel da? Nije bilo vode, nije bilo hrane, i prosto mnogi su čuli poziv, ali mnogi su izginuli u pustinji. Mnogi su izginuli. Kada gledate na Jevreje danas, ima ih na milione, ja ne znam koliko miliona ih sad ima, ali mi znamo, pismo kaže, samo 144.000. Oni će čuti poruku 2 proroka, Mojsije i Ilije, da? Oni će primiti to. Oni su deo te izabrane grupe, ali već ih ima puno, jako puno tamo. I nisu svi Izraelci koji su od Izraela, jel da? Nisu svi pravi vernici koji su hrišćani. Tako, mnogi su pozvani, ali nekoliko njih je izabrano. Znate, kada vidite u Samuelovoj knjizi, prorok Samuel je bio poslan da ide kod Isaja, jel da? I da pomaže sljedećeg kralja. A on nije znao ko je. Ali on je pozvao sve sinove. I svi su oni bili pozvani. Od najstarijeg. Dođi ovamo. Ali svetlo nije zasijalo. Dođi sljedeći. Dođi. I oni su dolazili, ali samo je David bio izabran. Tako, poruka je bila ista, kao svima, ali nisu svi identifikovani kao izabrano seme. Jel da? Ede tako, i Božji izbor je nešto što je deo, što je jako, vi morate verovati u Božji izbor. Ne vjerujem da neko može ići uznesenje ako ne veruje u izbornost. Kako može imati veru? Jel da? Pa pogledajte sebe, svoje slabosti, svaki dan grešimo. Kako bi ja uopšte mogao verovati da idem u uznesenje, ako ne verujem da sam izabran? Pa ja bi se sapleo svaki dan od samog sebe. Znate šta smo sve u stanju da kažemo, da mislimo, da uradimo, koliko grešimo. Kako bismo imali veru da Bog nije dao izbornost? To je nešto što je bilo pod pečatima, nešto što je sakriveno i sada je otkriveno ponovo. Postoji Božji izbor. I Božji izbor je toliko iznad naših dela, da vi čak ne možete vaše dela ni vidjeti kada gledate u izbor. Oni su tako daleko, vi se ih ne sjećate više. Ja verujem da je to nešto jako važno. Gledajte, Kajna i Abela, oboje su prostorali, jel da? I Bog je govorio Kajnu, kao što je govorio i Abelu. I Bog je rekao Kajnu, ako budeš činio dobro, nećeš li biti prihvaćen? To je bila jedna poruka, jedan poziv. Čini dobro kao tvoj brat. Bićeš prihvaćen, ali on to nije mogao. Njegova priroda je bila drugačija. Tako, Bog šalje svoj poziv, svoju poruku svima. Ali neki to prihvate, neki to ne prihvate. Neki se trude, pokušavaju, jedno vreme izgledaju i onda otpadnu, nemaju više snage, oni se umore. Znate, neki ljudi su srećni kada izađu iz crkve, jer to je bio napor za njih. Da moraju pasti kako se oblače, da moraju pasti šta govore, šta jedu, šta piju. Sada oni su srećni, oni se valiju u nekom blatu, jel da? I oni deluju mnogo smireniji i srećniji. Ali to je tako, jel da? Znate, kada biste vi sada izašli da idete u svet, vi ne biste bili ni pola toliko srećni kao kada ste bili nekada u svetu. Iako ste pravo seme, vi ne možete biti srećni tamo više. Vama se činilo da ste srećni. Ali sad kad biste izašli, vi ne biste mogli. Da? Ne biste mogli jednostavno. Kada je Saule, Pavle, bio na putu za Damask, vatreni stup je sišao dole i u delima 22 on kaže da su bili tamo ljudi sa njim. I oni su, bili su sa njim i on je video svetlo. I ljudi su čuli glas, ali na drugom mjestu kaže, oni nisu čuli glas. Da? Mi razumemo ono što su mogli da čuju, to je Pavlov glas. Ali taj Božji glas koji je Pavle čuo, oni to nisu čuli. Da? Oni to nisu čuli. Tako, ljudi su bili sa Pavlom, ali nisu čuli iste stvari koje je Pavle čuo. Kao kada ljudi dođu na službe. Propovedi nešto iz propoveda i neko čuje jedno, a neko drugi čuje nešto drugo. I vi se trudite da objasnite to najbolje, najjasnije. I neko će naći neku grešku, on će reći, ja, on je to rekao namjerno ovako. I vi ne možete tu ništa. Razumete? Prosto, to je tako. Zato što uvijek je bilo tako u Bibliji. Da? Ali sad moramo razumjeti gdje su izabrani i šta oni doživljavaju. Zato što ima toliko znakova, ima toliko
stvari o kojima smo pričali, čitali ih iz Biblije i vidimo da se ispunjavaju, ali kada vidite sav taj greh napolju, kada vidite sve to, to vam daje opomenu, jeste. Ovaj svet dolazi svom kraju. Ali opet ne vjerujem da vam to može dati takvu veru, kao nešto što je jedan znak, kao što sam rekao, koji je unutrašnji znak. Znači, već sam dodirnuo, vi morate imati iskustvo da ste izašli iz nečega. Nekada ste bili u nekom sistemu, nekada ste bili u svetu, nekada ste živjeli jednu vrstu života i vi ste izašli ne samo fizički i odećom, iznutra, vi ste izašli iz toga. Vi ne maštate o tome, vi ne živite u tom svetu, vi ne pokušavate da živite taj život. Vi ne pokušavate da se prisjećate toga i da uživate u tome. Vi ste skroz zaboravili taj život, jel da? To mora biti vaše iskustvo. Znači, potpuno odvojenje od tih stvari u kojima ste bili. Znači, taj denominacijski sistem. Ono je nešto što vi ste to zaboravili. Vi ste skroz izašli iz toga. Ali onda vi nalazite nešto u što ulazite, a to je ova poruka. I mnogi ljudi su izašli iz stvari u kojima su bili, ali ne mogu da uđu u poruku. I kada ne mogu da uđu, oni ginu na pustinji. Na neki način oni nisu više u tim denominacijama, iako žele možda tamo da se vrate i dođu, ali oni ne mogu da uđu u poruku unutra. Stalno neka nevera, stalno nešto im smeta, razumete, i prosto oni ne mogu da uđu. I Bog im je zatvorio put, jel da? Ali pogledajte još jednu stvar. Brat Branham je govorio o liljanju. Liljan kao cvet koji se iz mulja probija kroz taj mulj, kroz tu vodu i izlazi na površinu. Da? I govorio kao Isusu Hristu. I sada mi možemo da se upitamo jednu stvar. Šta je učinilo da taj liljan izađe gore? Zbog čega on izašao? On je bio tamo u tom mulju, on je bio u tom blatu, on je bio sakriven, svo to blato je bilo zalepljeno za njega i sad možete imati dva odgovora. Pa jednostavno sunce ga je privuklo i on je izašao napolje. Da? A možete reći, tamo je bilo seme koje ima silu u sebi i ono ga gura na gore. I šta bi bio vaš odgovor kad bi vas neko pitao? Zbog čega je taj liljan izašao gore? Da li je to zbog sunca ili je to zbog semena? Znate, onaka kakav odgovor, prvo biste dali to govori o tome kakav ste karakter, da? Znači, ako ćete reći to je bilo sunce, to znači da verujete u milost, da? Da sunce ga izvlači. A ako kažete, to seme unutra, ono ima takvu silu, ono se gura i gura taj cvet. To znači da verujete u dela, jel da? koja čine te stvari. Ali šta je istina? Istina je i sa jedne i sa druge strane. Jer taj liljan ne bi mogao da izađe samo zbog sunca. I taj liljan ne bi mogao da izađe samo zato što se on gura. To su dve stvari koje se događaju. Kao što, znači on je uspeo da bude tamo gore, zato što su se dve stvari dogodile. On je izašao iz nečega i on je ušao u jednu atmosferu, jel da? I on je bio tamo. Eti, to je ono o čemu gde bi ja stavio naglasak za nas, kao nevjestu. Ako želite imati siguran znak da ćete sresti Gospoda Isusa, tražite taj znak iznutra. Da li osjećate povlačenje sile Božje, jel da? Ne mogu da kažem samo nečega, to je sila Božja, koja vas izvlači iz života koje je tamo napolju. Znate, oni vam mogu ponuditi sve moguće, najnovije, i vi jedno vreme tamo hodate u tome, onda shvatite, to nije moj ukus. To nije ukus Božeg čovjeka, jel da? Misaoni filter. Jedno vreme vi možete to žvakati i onda shvatate, to me ne zadovoljava. Nije mi to dovoljno. Šta god novo da izmisle, da li novi telefon, da li ne znam ni ja šta. Vi se možete igrati s tim jedno vreme, onda shvatate, vi gubite vreme. Vi niste srećni, vi niste zadovoljni. Jel da?
A onda sa druge strane, to drugo iskustvo, znači to je sila Božja koja vas čuva. Pavle je rekao, ja znam da Bog može sačuvati ono što mi je povereno. Sve one dane. To je Bog koji čuva to. Vi se trudite, ali vi to ne biste sačuvali. Ali Bog to čuva. To je sila Božja koja vas izvlači. Znate, a sa druge strane, mora postojati nešto što vas gura. Ako vi čekate samo da vam Bog omogući put da idete u crkvu, da vam Bog otvori vrata za ono, da vam Bog otvori vrata za ono, to je ono o čemu sam govorio, jel da? Gdje ljudi se izgube, stalno čekaju Boga na nešto i to se nikad ne desi. I na kraju, oni će smatrati da je Bog odgovoran ili ako se nešto nije desilo, oni nisu krivi, jer nije im bio otvoren put, jel da? Ali ovaj Ljiljana, on je imao tu silu iza sebe, koja je gurala taj cvet. Mora da je bila ta. Jer samo sunce ga ne bi izvuklo samo. Jel da? To mora biti zajedno. I pazite, vi morate u sebi imati silu koja vas gura u Božju prisutnost. Ako to nemate, ovo je napor, razumete? Mi smo imali službe četvrtkom i nedelju, imali smo molitveni utorak, na kraju smo došli na jednu službu u nedelju i ovo postaje napor, jel da? Ako nemate silu u sebi koja vas gura, sve će biti napor. Na kraju, da otvorite Bibliju u kući, to je veliki napor. Znate li kako je to teško? Ja prosto nemam snage to da uradim, meni se to neće. Neko će reći tako, jel da? I ljudima će sve biti teško. Zato što nema sile tamo unutra. Neko ih mora opomenuti, mora doći neki vatreni propovednik da pošalje vatru iza propovedalnice i onda ljudi se trgnu i opet čitaju nedelju dana Bibliju, neku poruku, slušaju neku kasetu i onda opet sve po istom. Ali to nije to. Znate, dolazak Gospodnju će biti nešto što će iznenaditi mnoge. Oni čekaju tu milost, oni čekaju tu prisutnost. Znate, ali vi morate imati obe stvari u ravnoteži. Vi morate gurati, Bog vas povlači, to ide zajedno. To mora da ide zajedno, jer zato što je Isus govorio o tome. To je bilo Lotovo iskustvo, jel da? To je bilo Nojino iskustvo. I to ide zajedno. Izaći iz nečega i gurati se unutra u nešto. Znate, Lot je izvukao, anđeli su ga izvukli. On čak je bio mlak prema tome. On je bio mlak prema tome. Znate, a Bog je rekao Noj, uđi sad ovdje unutra. Dođi ovamo. Znate, prosto to je bila sila Božja, i Noe je shvatio, on mora ostati tamo. Makar nedelju dana zaključan, makar ne može izaći, on mora ostati tamo. I ne znam, čovjek mora da ima to iskustvo, ja verujem, pred dolazak Gospodnji, mi moramo da se identifikujemo sa tim. Jer ako se oslanjate samo na jednu stvar, ako su to vaša dela, vi ćete se iscrpeti iz toga. Vi ćete se umoriti, stalno nešto se trudite, radite, očekujete neku nagradu, a ta nagrada ne dolazi, jel da? I niko tako neće ući uznesenje. A ako neko čeka stalnu milost, na kraju ćete vidjeti toliko vaših slabosti da prosto više nećete čak verovati u milost. Ako nema nikakvog napora u vama da se suprotstavite, kaže Jakov, približite se Bogu i suprotstavite se đavolu. I on će pomeći. Ajde, ako nema tog napora, neću da se suprotstavim, Bog zna šta me muči, Bog zna kakvih briga imam. I stalno Bog zna. Ali vi morate uraditi nešto s njim. I kada je to u ravnoteži, onda smo mi sigurni da smo spremni za dolazak Gospodnji. Jer ovi znaci o kojima smo pričali, jel da, ljudi ih mogu gledati. Ja ne vidim da su zemljotresi učinili da se ljudi sad sveti i više se mole. Ili zato što sunce se zatamnilo, sada ljudi više čitaju Bibliju. Isto je. Jel da? Isto je. I svi ti znaci su samo znak za one koji će biti osuđeni. Nevesta, ona neće, znate, ljudi misle da kad budem vidio te i te znake, onda ću ja početi da čitam Bibliju i da se pripremam. A dotle, a ti znaci se odigravaju, a ljudi danas žive svoj život. Ali nevesta, ona shvata, to je nešto što je iznutra. I vi ispitajte sebe. Da li vas nešto povlači u Božju prisutnost? Da li se i vi trudite da budete deo toga? Ili se prepuštate da budete
Prosto kao neko što kaže brat Braham, drvo koje pluta od jedne obale do druge kako ga matica nosi. I ko zna, možda se zaglaviti tamo negde u nekom žbunju ili ko zna gde i vi zavisite da li će vas neko šutnuti tamo da nastavite dalje da plutate ili ćete ostati tamo zaglavljeni. Vidite, to nije hrišćanski život. Ja verujem da čovjek mora da ispita sebe i ove stvari u svom srcu i kada zna da je to tako, on može imati veru. Gospode, ja želim, ja činim sve što mogu, ali znam da zavisim od tvoje milosti i sve to zajedno. Čini da imate veru. To čini da imate veru. I vi čekate dolazak Gospodnji. I vi se možete hvaliti sa vašom verom. Vi možete biti srećni. Vi znate kada Gospod dođe. Znate, to nije ta vera za čudesa, jer mnogi su činili čuda i reći, Gospode, zar nismo činili čuda? Ali Bog ne traži tu veru za čuda, on traži tu veru za ove stvari. Za ove stvari. Kao što je bilo u Lotove dane. Kao što je bilo u Nojeve dane. Da li neko vidite znakove u sebi? Da li ste izašli iz stvari u kojima ste bili i da li ste ušli u nešto novo? Ono što poruka govori da je novo. To je Hrist, njegov život. Onda imate stvarno veru. I onda imate mir. Amen. Možemo ustati da se pomolimo. Svemogući Bože, Gospode Ise. Tako smo ti zahvalni, Bože, kada razmišljamo o znacima, Gospode, tvoga dolaska. Kada razmišljamo o tome šta si sve obećao da će se desiti i mi vidimo toliko već ispunjenog, Bože. I prosto se možemo pitati, Gospode, to carstvo, Bože, ono zaista sakriveno. Želimo ga vidjeti u nama, Bože. Želimo biti sigurni, Bože, da smo prošli kroz ta iskustva, Bože. Kao Lot, kao Noe, Bože. Želimo vidjeti to u našim životima, imati svedočanstvo, Bože. Za nas same, za našu vlastitu veru, Bože. Da bi mogli imati mir, Bože. Da smo dali ceo svoj život, Gospode. Podredili ga, Gospode. To je svrsi. Jer da dođe uznesenje, Bože, i da neko to promaši, Gospode. Šta bi vredelo sve, svaki trenutak života, Bože, ovdje na zemlji. Svaka misao, Bože, svaki zarađeni dinar, Gospode. Sve to što bismo stekli, Bože. Ako je uznesenje prošlo, ako će to proći, Bože, a neko će ostati ovdje, Bože. Kako neko može biti srećan? Bože, to će biti kraj, Bože. To će biti razočarenje, Bože, od kojeg se niko više neće oporaviti, koji stvarno žele da bude deo tog uznesenja. Ja se molim, Bože, da nam daš milosti, Bože. Da budemo budni, da prepoznajemo znake tvoga dolaska, da prepoznajemo, Gospode, naše iskustvo koje imamo sa tobom, da budemo sigurni da smo to doživjeli, Bože, na jedan pravi način, Gospode. Da budemo sigurni, Oče sveti, da tvoj sveti duh, Gospode, nas je pohodio na takav način, Oče, da možemo imati veru, Bože, kao što je prorok rekao. Ako je to 8, mi smo među njima. Ako su 2, ja sam jedan od njih. Ako je to 1, ja sam siguran da sam ja taj. Gospode, daj nam takvu sigurnost, Bože, takav mir, Bože. Pomozi nam, Gospode, da se okrenemo od stvari koje nam otežavaju put, koje nisu za izgradnju, Bože. Da se udalimo od svega toga, Bože sveti. I da se okrenemo ka nebeskim stvarima, Bože. Pomozi nam da živimo ovaj život tako da ti živiš kroz nas. Da ti možeš da se manifestuješ, Bože, da objaviš svoju slavu, Gospode, da budemo žive poslanice, Oče. Šta god da ima život za nas, Bože, mi želimo, Bože, hodati, ići tamo, Bože, činiti te stvari koje ti želiš. Želimo, Bože, biti na svakom mjestu gdje ti nas želiš imati, Oče. O, Bože, hvala ti za tvoju milost, Bože. Hvala ti, Bože, za tvoj mir. Hvala ti za tvoju reč. Hvala ti za ovu poruku, Bože, koju si poslao preko proroka, Oče. Da nas pripremi, Bože, da prepoznajemo ove znake, da prepoznajemo u kom vremenu živimo, Oče. Ja se molim, Bože, za svakog jednog od nas, da bi bili spremni, Oče. U ime Isusa Hrista. Amen. Amen. Sve je gotovo. Amen. Sve je gotovo. Sve je gotovo.
Ja
Aleluja, dobro Gospodine. Nadam se da sve sve dobro Gospodu, što je sve dobro u njemu. Amen. Aleluja. Neka vas Bog blagoslovi. Ćemo završiti službe. I eto ono što sam rekao na početku službe, nemojte zaboraviti ako ima još nekog za kamp da se prijavi do sljedeće nedjelje kad je posljednji čas i neka vas Bog blagoslovi, sačuva i neka bi znaci njegovog dolaska bili u vama vidljivi za vas. Amen. Aleluja. Služba je završena, možemo se pozvati.